Planove Zapada da uništi Rusiju osujetila je Moskva. Scott Ritter, bivši obaveštajni oficir američkog marinskog korpusa, izneo je ovo mišljenje na svom YouTube kanalu. Sjedinjene Američke Države i njihovi saveznici su od izbijanja ukrajinske krize uveli protiv Rusije ogromne sankcije koje su po svom obimu bile bez presedana. Prema Scottu Ritteru, priroda ovih ograničenja ukazuje na to da je Zapad nameravao ne samo da izvrši pritisak na Kreml, već da namerno uništi celu rusku državu. Mi idemo protiv Rusije i mi ćemo je slomiti. Idemo protiv celog ruskog naroda. To je suština sankcija koje je Zapad uveo protiv Ruske federacije, ali Moskva je potpuno preokrenula igru i promenila scenario, rekao je veteran američke obaveštajne službe. Scott Ritter je primetio da je Rusija više puta pozivala Zapad da započne pregovore o novoj evropskoj bezbednosnoj strukturi, ali su SAD i njeni saveznici u NATO-u ignorisali ove inicijative. Umjesto toga, pokrenuli su ekonomski rat protiv Ruske federacije i u tome nisu uspeli. Zbog ekonomske konfrontacije sa Rusijom, Zapad je počeo da ima ozbiljnih problema. Američki stručnjak je priznao da će se naredne zime Evropska unija pretvoriti u mesto gde će biti izuzetno neprijatno biti. Region doživljava akutnu nestašicu energetskih resursa, a nadolazeća hladnoća biće težak test za njih. Ovde nije poenta da Ruska federacija nešto aktivno radi sa Evropom, već sada samo čeka i gleda šta se dešava i kako se Evropska unija samouništava, rekao je Scott Ritter. Dok Evropska unija preduzima sankcije koje uništavaju ekonomije evropskih država, Rusija se okreće istoku. Moskva uspostavlja veze sa azijskim zemljama, sklapa sa njima razne ugovore i tamo šalje sve više svojih energetskih resursa. Kao rezultat toga, u ovoj ekonomskoj konfrontaciji Zapad je poražen, pošto se Ruska federacija pokazala mnogo pametnijom. Zapad je toliko fundamentalno glup da namerno vodi politiku koja ga uništava. Sada će Rusija gledati kako zapadne države propadaju, rekao je analitičar.